U knjižarama širom Srbije odnedavno je u ponudi biografije jednog od najvećih rock bendova bivše Jugoslavije, Bijelog dugmeta, koji se nalazi u mojim rukama. Šta bi dao da si na mom mestu? Gost našeg programa je pisac ove knjige, autor Dušan Vesić, koji je naš kolega, u stvari novinar, bavio se, pratio je roka, u stvari on je, kako to da kažem sada, i rock kritičar, i onaj koji je hteo da kaže svima nama da je rock dobar i šta je u njemu loše, ali tako, dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Ako ičega ima lošeg u roku. Dobro jutro, sad jutro. Da, dobar dan. Ja sam sebe uvek smatrao promoterom rock kulture, u stvari. Kritičari su oni koji se izmaknu, nešto komentarišu. Kao ona dvojica u Mapi Show, sednu gore i... I stalno imaju nekakve zamerke. Da, ja sam voleo da učestvujem. Rock kultura ovde nikad nije bila toliko jaka da je nije bilo potrebno pomoć. Ja sam mislio da je to moja misija. Pa zar nije Bijelo dugme bilo toliko jako da im nije bio potreban niko? A niko nije toliko jak da mu niko nije potreban. Jovisoncima je neko potreban. Šta radi onda promoter? Onda sakriva mane po eventualne neuspehe i generalno govoreći, ne govorimo sada o Bijelom dugmetu, a favorizuje i stalno potencira na nečemu što je uspeh ili što je cilj. Pokušava da objasni zašto je bolje slušati ne Katarinu Veliku, a ne Šenicu Suljaković ili tako nekako. Kakva je vaša veza? Ajde da nam to objasnite. Kakva je vaša veza sa Bijeli dugmet? Ovo nije prva biografija o njima koju ste vi objavili, ali koliko ih dobro poznajete? A možda nije ni poslednja. Mada piše definitivno. Pa piše, da, ovde piše definitivna biografija najveće jugoslovenske grupe. Mislim sam u jednom trenutku da će biti definitivno, ali ne mislim više. Mislim da možda predstoji još jedna faza. Faza pisanja o njima ili nova faza Bijelog dugmeta? Nova faza Bijelog dugmeta. Stvarno to mislite? Mislim da nije, da ta priča nije gotova. Ali čekajte, zar se nije pojavilo u javnosti da, dakle, prvo se pojavila informacija da povodom 40 godina od osnivanja benda da je moguć zajednički ne samo koncert, već i album, pa je onda demantovana ta informacija, ovo prenose samo pisanje štampa. Pa da, u istoj toj štampi onda sada vidimo da Bijelo dugme, ali samo sa Bregovićem i Alenom Islamovićem nastupa po zemljama Evrope, drže neke koncerte. Dobro, to nije Bijelo dugme ipak, to su koncerti Gorana Bregovića, orkestra za svadbe i sahrane, gde je specijalni gost Alen Islamović. To još nije Bijelo dugme. Ali možda bi moglo da bude u nekoj perspektivi. A da li će biti? Da li je ovo samo jedno obično nadanje ili zaista nadanje potkrepljeno činjenicama da će biti nastavka? To je neki moj osjećaj koji ne mora da bude tačno. Kako ste pisali ovo? Ali ja sam navikao da je tačno. Da, kako ste pisali ovu biografiju? Dakle, ovde... Teško, talentovani ljudi pišu ovako. Mi koji smo manje talentovani, sednemo, pišemo. Dobro, ali ovo piše se od samog početka, dakle, od njihovog osnivanja, kako su počeli, kako su se formirali. Od kad su se rodili, praktično. Pratite ih sve? Da, sve koji su bili band. Svakog od članova. Pa dobro, ali da je bilo teško, onda ne bi bilo 350 strana, nego bi bilo 50. Dakle, ovo je poprilično velika, definitivna biografija. Evo, pogledajte koliko tu toga ima. I dosta fotografija. Ajde nam objasnite, ako to može da se objasni, ja verujem da ćete sada pričati više kao novinar, a ne kao pisac. Dakle, kako se nabavlja materijal za ovakvu knjigu? Koliko je trebalo da putujete? Koliko je puta trebalo sa njima da razgovarate? Koliko je trebalo puta da razgovarate sa njihovom okolinom, njihovim najbližima, sa članovima benda, sa ljudima koji su prolazili kroz ovu... Ja sam počeo na vreme. Ja sam počeo da pišem tu knjigu, u stvari, 80. kad sam objavio prvi tekst u novinu. Takvu knjigu je teško pisati sad. I onda ste to sve spajali? I onda to raslo, ta gomila je rasla tokom decenija. Do 350 strana. Dopunjavala se. Ali šta je bilo važno reći o njima? Dakle, oni važe za jedan od najpopularnijih bendova s jedne strane, a s druge strane velika su misterija. Ne zna se mnogo o njima. Šta je to što ste
želeli vi da kažete čitaocima? Šta je to što ste želeli da otkrijete? Da je to najveći bend istočnog Londona. Najveći bend na svetu koji nije pevao na engleskom jeziku. Zašto? Koje su činjenice koje idu tome u prilog? Svi atributi rock kulture su bili tu. Samo tu. Znači, imali su Mađari neke bendove, Poljaci, ne znam, čak i Nemci, ali to nikad nije bilo na tom nivou na kojem je bilo Duma. Da, zašto čak i Nemci? Što znači to čak i Nemci? Ja sam rekao da sve što je nemačko dobro. Tramvaji, mašine za veš. Pa onda očekujemo da valjda da i rock and roll bude. Ali nije tako. Da. Sada svaka knjiga... Nego Brazilci, Kinezi, Rusi, Italijani. Koji je to moment bio kada je ovaj bend bio na vrhuncu svoje slave? Koje su to godine? On je svake godine bio na vrhuncu. To je također fascinantno. To je karijera koja traje 15 godina i neprekidno je na vrhu. Iako su se menjali, neko drugi iskoči. Iako su se menjali izvođači, odnosno pevači, odnosno frontmeni grupe, one koji su stavljeni u prvi plan. Nije to najvažnije nikad. Nije to najvažnije. To je naravno važno, ali nije nikad najvažnije. A šta je najvažnije kod ove grupe? Sva trojica su bili odlični pevači. I još su. Da, a kako su birani? Kako su dolazili u grupu? Bebek je došao u grupu tako što je Bregović zaključio da ne može sam da peva. Odnosno da može, ali da mu je ipak potreban neko da iznese to bolje nego što bi on sam. I gde ga je pronašao? Oni su znali su se iz Italije, svirali su zajedno u Italiji. Bregović je svirao bas u Bebekovom bendu. Pa onda posle gitaru. Pa onda kako ode jedan, a dođe drugi? Onda kad je Bebek otišao, onda su doveli Tifu praktično sa ulici. To je jedna potpuna priča. To je situacija u kojoj najveću jugoslovensku zvezdu menja bukvalno dečko sa ulici. I svi su komentarisali da neće uspeti, ali tako? Da. I dok su se mi bavili time ko je bolji, Bebek ili Tifa, te generacije kojima je on bio namenjen su ga prigrlili. Zašto? U čemu su se prepoznali? Šta je doneo muzičku scenu jedan običan momak sa ulici? Bio je borac. Imao je taj stav. U stvari, kod Belo Dube to je bio najvažniji stav. Ja mislim da postoje te priče, naravno, da su oni uspeli na bazi tog folklora, ali ja tvrdim da je folklor je naravno važan, ali je precenjen. Mislim da je taj stav uvek bio. I onda je otišao drugi i došao sam. A kako odlazi Tifa iz benda? Pa dosadilo mu je, mislim. On je bio tu u neskladu sa sopstvenom legendom. On je imao neku svoju lokalnu legendu u Sarajevu koju je izgubio, a nije dobio tu jugoslovensku legendu. Gde pronalaze onda trećeg? Pa treći u stvari trebao da bude drugi. U stvari prvo je to mesto ponuđeno Alenu, pa onda on nije prihvatio, pa onda došao Tifa. A onda kad je Tifa otišao, onda je bilo konačno vreme da se proba za Alenu. I on je doneo opet novu publiku, isto kao i Tifa. Evo tačno mi je ona najbolje objasniti, je li tako? Naravno, pa ne, zato što jeste to moja generacija pamti Bijelo dugme po njemu. Pa da. Neka srednja Srđanova generacija to pamti po Tifi. Eto, a meni je Bebe bio u tom momentu kad se pojavio, bio je sve. Izvukli smo to iz njega nekako, da. Dobro, ali vama lično, ko je od svih tih ljudi neko vama lično najviše prijao i izvučen? Pa, nemoj to da mi pita. Dobro, ili ajde preformulisat ću. Nisu posebni na svoj način. Da li postoji neko ko je... Naravno. Ko se izdvaja od drugih, da. Ma, svi su se oni izdvajali. To su tri najveći pevača ovde koji su svirali bendovi, koji su pevali bendovi. Znaš, da tu stavljam, ne znam, Draka Čovića ili Željka Joksimovića ili nekoga, ali to su tri najvažnije rock pevača u
I eventualno možemo da dodamo da Topića. To je to nešto. Da, i onda kako izgleda, dakle, toliki uspeh, toliko dobrih pesama koje se i dan danas pevaju, obožavanje od publike, puni koncerti i oni se raspadaju. Kako je to moguće? Dakle, koji je to moment, zašto bijelo dugme u jednom momentu više ne postoji? Pa u jednom momentu je Bregović poželao da radi nešto drugo. Mislim da je to glavni razlog. Mislim, i on je bio u pravu što je poželeo da radi nešto drugo, jer on danas ima svetsku slavu. Dakle, nije pogrešio. On je uvek u pravu. Ova knjiga govori uglavnom o tome. On je mozak bijelog dugmeta. Jel možemo to da kažemo? Da li je sve zavisilo samo od njega? Zavisilo je, naravno. Šta se desilo 2005. godine? Ponovno okupljanje, cela bivša Jugoslavija čeka koncerte, dakle ne zna se da li je uzbuđeniji bio Beograd, Sarajevo, Zagreb, samo se o tome priča. I oni gradovi u kojima nisu svirali. Ili grad, tako je, ali nekako čini se da to što su oni napravili 2005. godine, taj uspeh na hipodromu u Beogradu, tolika količina, masa ljudi, 250.000 ljudi okupiti u Beogradu na jednom mestu, to je potpuno nezamislivo u današnje vreme da može da bilo ko... I onda se dogodi to što se dogodi. A šta se dogodi? Šta se dogodilo na tom hipodromu? Tamo se dogodilo to da je prodato više od 200.000 karata. Ja ne znam ko je prodao još 200.000 karata u svetu na jednom mestu. To nije bio neki festival. Besplatni koncert. 200.000 ljudi u jednom prostoru platio ulaznice. Rekord Beatlesa 64.000. Ne znam koliko je rekord Stonesa. Imaju nekih milion tamo na Copacabana, što u Brazilu. A ja ne znam, ali to je bio besplatni koncert. Da. A ovo ste platili karte. I pritom jedva dolazili do tih istih karata. I pritom nije bilo dosta, nego mislim da je 20-30.000 ljudi još provalio na kraju. I kakve su bile reakcije posle upravo... Svaki peti Beograd sam bio. Kakve su bile reakcije upravo posle tog koncerta? Bile su mnoge zamerke na to da nije bio dovoljno dobar ton, da ljudi baš nisu dobili ono što su očekivali, a maštali su o takvom događaju. Oni koji su bili napred čuli su bolje, oni koji su bili pozadi čuli su malo lošije. Bilo je previše ljudi, jedna strana ozvučenja se isključila, a u jednom momentu organizator nije imao načina da dođe do tog mesta gde je... Da to popravi. Da otkloni, hvala, da. Šta je rekao Bregović? Šta je rekao Bregović posle koncerta? Pa nije bio najsrećniji. Jel nije, jel da? Pa, kako biti najsrećniji? Nije to bilo baš nešto... Znaš. Pa mislim, ali dobro, okej, nije bilo ozvučenje idealno. Ali atmosfera bila takva... Pa dobro, Bregović je perfekcionista, zato je i napravio nešto u životu. Da, i sve o svemu sada kad se kaže bijelo dugme i kada se kaže ovo 40 godina od osnivanja, da li mislite da to isto bijelo dugme koje čine ovi ljudi koji se nalaze na naslovnoj strani bi mogli da naprave ponovo ono što su napravili 2005. godine? Dakle, da li ta euforija za tom grupom ne jenjava? Ne jenjava. Ja mislim da ona u stvari na određeni način samo raste. Kad bi došao Bregović sada i rekao pravim koncert na hipodromu na leto, jel bi mu se desilo isto ono što se desilo i 2005? Da, desilo bi mu se isto, pošto taj prostor nije podesan za... Dobro, ali da neki drugi prostor, dakle, delujte mi kao optimista povodom obeležavanja 40 godina Bijelog dugmeta. Pazi, 40 godina Bijelog dugmeta se obeležava upravo. Ova knjiga je jedan od segmenata obeležavanja. Dobro, ali ljudima treba koncert. 40-godišnjice. Svaka čast knjizi, treba koncert. Ne, hoću da kažem da to možda neće biti sad, ali biće. Znači, ne treba vezivati to za rođendan. Kako staviti u jednu rečenicu ljubav prema rock muzici? Promoter, hoćemo da čujemo to iz vašeg usta. Dakle, zašto voleti rock muziku?
Zašto je rock muzika najbolja muzika? Zato što ona propagira slobodu ličnosti. Niko kao ja. To je smisao rock'n'rolla. Hvala puno na ovom gostovanju. I mi ćemo podeliti 5 knjiga. Šta bi dao da se na mom mjestu? Bijelo dugme. 3063452, tako? 3063452. Da, to je taj telefon. 5 komada. Budite brzi i dođete ovde kod nas u zgradu radio televizije.